35 godina, 35-6 godina. Znači 36 godina radili do 60, a sad je 90, znači 30 godina u penziji. Koliko radi, toliko u penziji. Što vrlo ritko danas, od generacije, reću i moje. Da, u moj sveđek sam počeo, kako je bilo, kako sam rodio, da znam da je tako nekako urađeno. Da. Otići ste u penziju kad ste imali 60 godina? Da, danas 60. A sad je 90, znači 33 godine. 33 godine radio, 33 godine u penziji. A sad imaš već ovo moj pokojni otac, jel da? Radio je 25 godina, bio u penziji, možda 4 mjeseca i umro. Zato i dobio penziju što nije mogo više na nogu, znači. A dobro, opet kaže to i drugo i šta znam, ali ima puno slučajeva. Ali ovaki nema. Ovaki je vrlo ritko. Uni babo Jaško. Da, babo. Kako zovu dedu? Njega? Da. Doktor. Grgo. Cika Grgo, on je Grgo. Znači njemu ime Grgo. A jel navraćaju neko od rodbine, navraća neki put? Da, dolazu. Tu su čerka, da, čerka je njega u Austriji. A, duži. A da, a on je to u Austriji. Čere u Austriji. Napolju. A tvoja mama kao... Žena se, da, ona je umrla. Da, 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 da. Pa dolazi kod nas, znači kad Aranka nije tu, onda dolazi kod nas najbolje. Da, da. Njegova mama vodi račun oko njega svega. Tuto poplato, je li? Pa nije da je tuto poplato, nego znači ono podne, znači ilo, znači ono podne 2-3 sata poslije podne, znači ilo, i dođe znači opere i šta ja znam. A ovo, ovo sve drugo on sam radi. Da, da, da. Po koji stravu šiša toga, da on sve radi sam. Čoveče, svaka čast. E, prva liga. A ko kuva? Pa evo kaže mi moja mama, znači čijaka kad dođe iz Austrije, onda ona, a kad nije ona tu, onda moja mama kuva, znači iz neka rodbina, znači da ovaj, da... Nemam bolje više. Sigurno. Ima jedan dan, znači kuvano. Da, da, da. Na dan, znači... Da, da, jedan put. Ujutru, uveč, on suvo, ono šta ja znam, ali čovjek toliko godina, znači... Svaka čast. Ni ništa kaže, ni glazni, ni sazi za put, ujde na dan, ni gotovo. Ali kažem ovo, evo, imao me tu... Tu ovaj, sad je kupio, evo, mašina za šišanje ograde. Sad je kupio, evo, prije dvije nedelje. Ima mi mašinica za ogradu. Šta? Evo, viš, gledaj što ovom vozi. Možemo pokazati, evo. Evo, znači čovjek... Tornado? Tri godine što vozi. Znači, s ovim biciklom uniđa. Električni? Da. Taj visok, visoki stok koji znaš, onda odaja možemo što sam pustio. Znači... Pa super! Ovaj malo... Evo, evo je. Super, super. Sad je čovjek kupio za šišanje ograde. Da, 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 da. Pred dvije nedelje. Da, da, da. Znači nema, ne pridaje se, znači jednostavno, znači čovjek živi. I ne misli o tom, znači, što recimo moja mama, o, gotovo, kraj, 67 godina i gotovo. A nije gotovo, zašto je gotovo? Znači... Tok malo, ja slabak jedan tem. Dobro, ali iđete, znači. Znači, iđete, znam, ja kažem, čovjek je došao onako što kaže, samo muke i voli proći i vidi, znači, prirodne stvari. Imam ja i uvodeo jednu stvar. Tako da, znači, čovjek to sve on, što kaže, on udržava, tako da... Jednostavno, čovjek tako živi cijel život, znači... A, tu je traktor. Tu je, da. A, da. To je taj što ste vozili, ono, 30 godina? A ne, to je privatno. Ja imam posle. Aha, a to je... Da, ali u firmi, tamo u Peščari niste vozili ovog? Oto, ne znam više, pod penzijom, privatno što radim. Punj, da, razumijem. Pa sve do 80 godina sam više radim. Pa kažem ja, kad ste bili na Salašu tamo u gori, onda ste vadili dračeve, sami ste vadili dračeve dok niste došli ovamo. Znači sa 80 godina. Sve, traktor funkcioniše, sve, ništa mu ne fali? Ništa, samo... Kres i cepa? Koji ga je sve, znači, mora biti. Ili ima ili nema, ako nema, onda nema. Ako ima, onda je tu mora biti. Dva nova sam imao. Mislim, ovo je zadnje, ovo je... Sam zadnje kupio. Kola sam promijenio, imao sam naj kola sam sad. Kada ste prodali Mercedesa, 90 koje? Ovog Mercedesa, 96. 7. Sam celio vam. Kada ste došli vam? 15 godina. Mam starije bio, to nije bilo novo. Dobro, ta 123-ka, ali znači čovjek je mogao voziti. Dobar je bio. Nego jednostavno kad je Aranka kazao, ko je kazao? Na maftu je išao, ali da ne... Da je velik, da ne vozite to. Išao se na pijaca. Moj čale je bio automeničar, tako da on isto popravljao. Kraj više. Sad bi se dobro bilo kod mi je onaj DNA 4.1 i onaj mali. Nemam dozvolu, nemam nijednu.
Da. Pa svaka čast, Cika Grgo. Želim da se lijepo osjećate i da budete tako zdravi i dalje. Drago mi što smo se upoznali. Ja sad kažem, doručku, rekao se, kao da neće biti utakmice danas. U tri sata, da. Tu sad se ono, razgovarali smo sa društvom, baš su se lijepo su se skupili. Ja prolazim motorom, vidim šta je ovo neka ajvarijada, neko dešavanje se dešava. Prijavljeni kad su počeli upljeni, ja kažem, on će utakmice. Zvonko, Đukir i... Ne znam. On je, ja s njega...